22. april nije bio samo veliki petak. Za porodicu Gaćeša to je bio razlog za duplo slavlje, odnosno četvoroduplo. Naime, Marija Gaćeša donala na svet četvorke, najpoznatije četvorke Beograda. Tom prilikom smo odlučili da ih malo iznenadimo, pa da pogledamo da li su kod kuće. Marija, dobar dan. I pre svega da vas pitam kako se osjećate? Dobar dan i dobrodošli. Pa, osjećam se umorno, ali jako srećno. Sve su ovo sad slatke muke. Recite mi, kakva je bila vaša prva reakcija kad ste saznali čekate četvorke? Mi nismo na prvom ultrazvuku saznali da su četvorke. Prvo su bili blizanci, pa na drugom ultrazvuku su bile trojke, tek na trećem ultrazvuku su bile četvorke. Trebalo nam je malo vremena da obradimo informaciju, jer smo se postepeno pripremali na blizance, pa na trojke, pa na četvorke, tako da na kraju kada smo obradili informaciju da ćemo dobiti 4 bebe, prelepi osjećaj bio. Znali smo da će verovatno biti teško u početku što se tiče nespavanja i svega, ali bili smo spremni. Dosta poznatih ličnosti je zapravo čulo za vašu priču i želelo da učestvuje u akciji. Da li ste očekivali toliki odaziv javnosti? Slobodno mogu da kažem da nisam i da sam znala da se odazove tolika masa ljudi i cijelo društvo da se digne. Dobro bih razmislila da li bih ušla u ovu avanturu, jer ovo sad više nije priča samo o našoj porodici, već o svim porodicama u Srbiji koje imaju dvoje, troje, četvoro, pa i više dece. Opet ne smem da kažem i da se zaboravi porodica sa jednim detetom, jer svi znaju koliko je teško odgajati decu danas. Da li ste se nekako lako snašli u novonastaloj ulozi? Jesam, jer od uvek sam želela da bude majka petoro i više dece, tako da mogu slobodno da kažem da mi ništa od toga nije palo teško. Jeste naporno i svi roditelji znaju koliko su naporne noći kada su neprespavane, kada deca imaju grčeve. Sve to prođe i sve se to zaboravi i ponovo dođe do želje da vam se porodica proširi za jedno ili više dece. Kakva je bila prva reakcija tate kada je saznao da njegova supruga čeka četvorki? Pa ja sam išao s Marijom na kontrole. Ja sam bio upoznat sa cijelim procesom i sa svima. Jednostavno, blizanci su nam legli odma. Obradovali smo se blizancima. Obradovali smo se blizancima kao da je to najnormalnija stvar. Jedno ili dva djeteta, nije bitno. Nama je bilo sve jedno. Trojke su nam već trebale 2-3 sata da obradimo informaciju. A što se četvorki tiče, pa trebalo nam jedno 2-3 dana. Sada me samo zanima, kakva je bila reakcija vaše rodbine i okoline kada su oni čuli da ćete ipak imati 4 nova člana? Od oduševljenja do zabrinutosti. Slobodno mogu da kažem da ja sam brinula za život moje dece, a svi ostali su brinuli za moj život i kako ću ja to uspeti da iznesem do samoga kraja. Od oduševljenja do toga da mi nismo normalna porodica i zašto hoćemo da pristanemo na to da u jednoj trudnoći donesem 4 dece. Pa svaka vam čast pre svega, zato što, kao što ste i vi rekli, jako je danas teško biti majka, pogotovo majka u Srbiji i izgurali ste jednu trudnoću sa jednim detetom, sada 4 dece, tako da zaista svaka vam čast. Hvala vam puno i samo želim da apelujem na sve ljude dobre volje koji su nama izašli u susret i pomogli nam i ljudi koji se javljaju da nam pomognu i dalje, da svu pomoć koju žele nama da pruže, da preusmere na druge porodice kojima je pomoć potrebna, jer mi nismo izuzetak u Srbiji. Ima toliko drugih porodica kojima je pomoć potrebna. Ja ne želim da budem neskromna i da budem halapljiva, slobodno tako da kažem, da sve uzmem samo za sebe, jer ovo pitanje, opet kažem, nije samo mene, već svih porodica u Srbiji kojima je pomoć potrebna.